Pa, vidi, da čekaj, morate kaj vidiš, znaš kako? Znaš kad si počeo da pevaš ovu prvu pesmu, znaš, kad si unosio naprijed malo klimavo, ja sam gledao da li si tako dobar, znaš, i onda si posle otišao u ovu drugu, znaš, kad sam dao tebi glas, ja sam vidio sam da ti dosta znači, znaš, kako ti kažem, vidio sam da si se onako strašio sam, i ja sam, i kad si ti goru vidio, kako si raspalio ono, naprotiv, u kevu kako si raspalio, rekao. 1000 lepih stvari. Da jednu devojku zbariš, tebi je trebalo kupovina cveća, slanje poklona, 1000 lepih stvari. Sad jedna takva devojka, lepodupe, lepe grudi, preskače preko mog obezbeđenja kako bi došla do mene. Ja sad ne znam da li ona bila drogirana ili pijena, normalna bila nije. Zmaju, molim te, kaži ti meni kako je moguće da si tako popularan kod žena? Da li, je li to, da kažem, tvoj neki, ponos? Ili je to neka Bosna? Šta je to? Da vam kažem, gospodine Mariću, to je kultura naše kuće. Žene nikad nisu bile nepodaštavane. Nikad. Nikad, gospodine Mariću. Dobro, Zmaju, dobro, evo, malo se samo smiri, polako. Meni kažu, stavim u gom u piće, stavim u to u kafu. Ja volim da te pustim tako da ti raspričaš, pa da budeš tako vest ko što jesi. Bravo. Pa znaš kako da ti kažem jednu stvar. Desi se par puta da, osim što sam pjevač, znaš, nešto neko objavi u novinama o meni. I sad, većina bi se nervirala. Ja mislim, samo pišite kako sam ovo i ono, naplatit ću vas, imam dobrog pravnika. Bravo, bravo, ne,